hoćeš ti slobodno. Šta da kažem? Vama niko nije javio. Ne, niko ništa nije javio. Evo koliko je sati, još nemamo nikakve informacije. Kako je nastradao? Kako je nastradao, kako je došlo do toga, samo nagađanja i pretpostavke. Nije prvi put da ima povrede, znači u toku godine su česte bile povrede. Ne samo on, verovatno i drugi radnici. Smene su kakve bile, nehumane mogu da kažem, jer 20 noći je radio, znači uzastopce, treća smena, i dođe iz druge, ide u prvu, dođe iz prve, ide u drugu, ili šta znam, povezujem smene. Hoćete li zahtevati nečiju odgovornost? Nema niko, znači, džabe. Njega gotov, nema. Život je ugašen.